Upijanje svetlosti, autor Vojkan Đurđević. Iz preostale tišine izdvajaš odpečaćen miris detinjstva. Zbog čega ću opet poverovati u svoje rođenje? Diranje svetlosti razgranava te oko mene. U detinjastoj dubini neprestano rasteš i mirišeš. Kad mrva tebe celo biće hrani, neumorna su krila pesme u meni. Nenaučene blještavoj pismenosti zvezda, nekada nas je obuzimao sram. Što se na mrak oslanjamo? Metafizička sloboda neprestano nas je približavala središtu raskrsnice, na kojoj ćemo istovremeno zasijati. Sad su plodovi sunca zreli, srazmerni razmenjenoj svetlosti među nama. Skupa smo uočljiviji na mapama svetlosnog atlasa svemira. Mnoga prostranstva u istom koraku smo premostili i otkrivamo sadržinu svetla, kojeg izvan nas nema. Ako se spušta na linije osmeha, nežnost sunčevog zraka se dokazuje na dlanovima koji su te oduvek iščekivali. Potvrđuješ koliko si lagana i koliko si devojčica. Prsti vetra sa tvojim kolenima flertuju. Crte ramena se osmehuju nezaboravu. Plemenita nijansa tvog bila otkucava u meni. Dah jutra i predvečeri. Istom rekom opipljivog svetla teče. Puls izgovorenih reči sa tremom obljubljenih u tebi. Odmotava prajskonsko svetlo u meni. Dok se svetlosti mešaju u nama, rastopljene misterije stihova sijeju na vrhu tvojih usana. Krase ti lice svetlom, kojem sav pristajem i divim se. Čuješ li? U svojim nepreglednim prostranstvima odjekuju fotoni ispaljeni iz pesnikovog srca ka tebi.